8:35 i kao što sam i najavila pre ove pauze, gost u studiju jutarnjeg programa Radio Televizije Bela Mi, direktorka javne predškolske ustanove Pčelica, Svetlana Mitić. Svetlana, dobro vam jutro. Dobro jutro. Veliko hvala što ste izdvojili vreme za Bela Mi da govorimo na jednu vrlo aktuelnu temu. U poslednje vreme, složit ćete se sa mnom, govorimo zadnjih dana puno o tom početku nove školske godine i svakako jeste negde problem bio sa đacima prvacima i sa tim đacima nižih razreda osnovne škole, ali smo malo, čini mi se, skrajnuli predškolce, pogotovo one koje možda neće pohađati taj predškolski program u vrtićima, već u školama. Kakva je situacija sa predškolcima od 1. septembra? Što se tiče javne predškolske ustanove Pčelica, mi smo potpuno spremni za početak nove školske godine. A kada su predškolci u pitanju, oni se još uvek upisuju. Dakle, taj upis nije završen. Do sada imamo negde oko 600 mališana koji su se prijavili za pripremni predškolski program, jer znate da je taj program obavezan i svakako će svako dete imati priliku da pohađa taj program. Ja nemam informacije da oni neće ići i neće pohađati pripremni predškolski program. Sigurna sam da ćemo mališane smestiti što u vrtićima, što u školama i očekujemo informaciju kada počinje sa radom. Pretpostavljam da bez obzira na to gde će mališani ga pohađati, opet će morati da se vode računa o zaštitnim merama, kao što će to biti slučaj, čuli smo juče i od ministra prosvete u samim školama, dakle od prvog razreda pa sve do kraja srednjoškolskog obrazovanja. Da, zaštitne mere su obavezne i za zaposlene i za roditelje i svakako ćemo i u grupama gde borave predškolci insistirati na poštovanju mera, što znači da će vaspitači i svi oni koji dolaze u kontakt sa decom morati da nose maske i rukavice ili eventualno i vizire, mislim na trijažne sestre koje ih pregledaju prilikom ulaska u vrtić. Ono što je takođe bitno, to je i da roditelji moraju da poštuju mere, da prilikom dovođenja deteta u vrtić nose masku i da imaju dobar kontakt sa trijažnom sestrom i sa vaspitačem, mislim na to da obaveste ako ima nekih problema sa detetom. Sad napomenuli ste i dali ste mi dobar šlagvort od, čini mi se, 11. maja su vrtići ponovo otvoreni i to je praktično bila jedina obrazovna institucija, da kažem, na teritoriji Srbije koja je bila otvorena za decu u bilo kom pogledu. Kakva su vaše iskustva do sada? Da li se menjalo nešto u sistemu rada od tog 11. maja kada smo svi bili uplašeni do sada kada smo se već naučili i već znamo otprilike sa čime se suočavamo? Da, lepo ste to rekli. Tog 11. maja smo nekako svi bili uplašeni, jer to je bilo novo za nas. Nikada nismo radili na taj način i nikada nismo radili sa takvim merama, ali dobrom organizacijom i poštovanjem mera mi smo evo došli do avgusta. Mogu da se pohvalim da nemamo ni jedno bolesno dete i nadam se da će tako i ostati. Roditelji su zaista shvatili ozbiljnu situaciju, nije bilo nikakvih problema oko poštovanja mera. Sve ono što smo se dogovorili, dakle da dovedu dete do vrata vrtića, da obavezno prođu trijažu, da obavezno kažu vaspitaču ili trijažnoj sestri ukoliko ima nekih problema, sve su to ispoštovali i mi smo sada ovde nekako potpuno zadovoljni i srećni i čekamo taj 1. septembar. Znamo da neće biti tako strašno kao što bi možda izgledalo negde sa strane. Rekli ste mi dalje 16 vrtića trenutno. I dalje radi 16 vrtića, bez obzira što je veoma mali broj dece u vrtićima. Negde nam dođe oko 400-420 mališana. Ja nisam zatvarala vrtiće više zaista, jer smatram da ipak roditelji moraju da imaju tu slobodu da negde blizu dovedu dete, ali ovih 16 vrtića je u svih 16 delova grada gde je to potrebno, tako da nije bilo problema oko toga. Ukoliko se poveća broj dece, a povećat će se sigurno, budući da smo primili novu generaciju mališana, mi ćemo otvoriti sve vrtiće i početi da radimo normalno kao da nema COVID-a, jer se iskreno nadam da će ovo biti samo prošlost jednog dana. Da se samo sećamo. Da, i sećanje na COVID. Sad napomenuli ste upis mališana, mi smo o tome već govorili u okviru jutarnjeg programa, ali ono što ne smemo da zanemarimo jeste da je zaista dugogodišnji problem u gradu bila upravo ta lista čekanja za vrtiće i to čini mi se ne samo u Nišu, već u svakom većem gradu, prosto je neminovnost. Međutim, čini mi se da je smanjena sada lista čekanja za vrtiće predškolske ustanove Pčelica. Da, lista čekanja je bila dugogodišnji problem i moj veliki problem. Ja evo borim se godinama da smanjimo tu listu čekanja na sve moguće načine. U ovom trenutku, dakle, uspeli smo u tome, budući da smo u ovom roku primili 1180 mališana, što je zaista veliki broj dece.
mi na listi čekanja imamo oko 820 mališana, s tim što sam sasvim sigurna da će se ta lista čekanja smanjiti još za negde 30-ak mališana, budući da smo otvorili nove grupe u vrtiću Zvončići, nove grupe u vrtiću Cvrčak i svuda tamo gde je bilo mesta, jedno, dva mesta po grupama u svim ostalim vrtićima, primili smo mališane, tako da smo na taj način smanjili listu čekanja. Naravno, otvaranje novih vrtića Zeka, koji je prihvatio svu decu koja bi pripadala eventualno vrtiću Maslačak, mnogo nam je i to značilo i u ovom trenutku, kažem, imamo negde oko 820 mališana na listi čekanja, što nikada nije bilo, ispod 1000 nikada, odnosno uvek je bilo iznad 1000. Ono što nam je takođe veoma pomoglo u sređivanju liste čekanja, to je i to što je grad omogućio subvencije za privatne vrtiće i to što smo sada u e-sistemu, odnosno e-vrtić fenomenalno funkcioniše. Mi imamo uvid svakog trenutka koje dete je na listi čekanja, podatke deteta i svakog trenutka kada nam se eventualno oslobodi neko mesto, mi možemo da upišemo novo dete sa liste čekanja. To je, da kažem, jedno osavremenjivanje rada i nama je to puno značilo jer konačno smo u 21. veku. A verujem da će roditeljima pomoći i ne samo e-vrtić, već čini mi se da ste se trudili od početka godine da većinu usluga, bar one za koje je moguće, prebacite tako da kažem online i da roditeljima negde bude lakše, a opet i vama pretpostavljam da je uvid u sve i od plaćanja, dugovanja, eventualna prisustvo deteta, kao što ste rekli, kada je sve na jednom mestu. Da, sve smo to hteli da bismo olakšali roditeljima. Sada roditelji vrtić plaćaju online, dakle ne moraju da dolaze u naš uslužni centar, da čekaju red, znate i sami, jeste, vaša deca su korisnici naših usluga, koliko je bilo redova, koliko je bilo čekanja, nervoze, gubljenja vremena. Potrudili smo se da sve to prestane i sada roditelji sve mogu online, mogu čak i informacije da dobiju putem našeg maila. Otvorili smo sajt, otvorili smo stranicu Pčelice, tako da zaista smo na neki način konačno ušli u 21. vek, a sve to nam i pomaže sada u ovoj situaciji kada je COVID i kada svi moramo da poštujemo mere i kada samo jedan roditelj može da uđe u naš uslužni centar, svi ostali čekaju ispred, sada toga više nema, nema gužvi, nema nervoze i nekako smo svi u drugačijem raspoloženju. Samo još COVID da nam prođe i da krenemo sa normalnim radom. Sada, još je tu i zato moram da vas pitam još jednom i da vas vratim na temu koronavirusa. Sigurna sam da ste primetili, društvenim mrežama se već dugo roditelji pitaju o tome zašto, pre svega školaraca, zašto deca nose maske, zašto je to neophodno, da li ne postoji mogućnost da im se obezbedi neka druga vrsta zaštite. Počinju polako da se postavljaju pitanja i za vrtiće. Oni koji vode decu već znaju kako to funkcioniše i svi se plaše te neke fizičke udaljenosti prema kojoj deca imaju vrlo veliku averziju i tog nošenja maske. Možemo li da im približimo delimično boravak u vrtiću dnevni? Koliko to zaista odstupa u mnogome od onoga što je bilo pre 11. maja, a koliko deca i dalje imaju neku vrstu socijalizacije koja je za vrtiće svojstvena? Da. Što se tiče rada u toku ovog perioda, dakle od 11. maja, kažem, dolazio nam je mnogo mali broj dece, što nam je na neki način i omogućilo, dakle vaspitačima je omogućilo da na neki način održe distancu sa decom i distancu dete-dete. To naravno nije ni dobro ni poželjno, jer deca vole tu toplinu, vole zagrljaj, vole da budu bliski jedni sa drugima, vole da budu bliski sa vaspitačima, ali u ovom trenutku je tako i to je moglo zbog toga što smo, kažem, imali mali broj dece. Vaspitači su osmislili igre koje su na neki način zahtevale distancu, znači distanca im nije nametnuta, već je pravilo igre. Ono što je bitno to je da smo krevetiće držali zaista na onoj razdaljini metar i po i deca su se naučila na neki način na tu vrstu spavanja u vrtiću. Kako će biti sada kada nam se poveća broj dece, vidjet ćemo, ali ćemo se i dalje truditi da poštujemo ta pravila, da poštujemo mere. Što se tiče spavanja, svakako obavezno. Manji broj dece će biti za stolom dok ručaju ili dok
crtaju ili pišu nešto. Vaspitači su se na neki način već edukovali za ova dva i po meseca i ovo nam je na neki način dobro došlo da vidimo kako to može da funkcioniše. Pokazalo se da može, pa mislim da neće biti nikakvih problema. E sada, bez obzira što smo rekli da 16 vrtića je otvoreno za prijem dece, svi vrtići su praktično spremni. Pričali smo o tome da su i pre tog 11. maja spremani za otvaranje. Sad ja moram, pretpostavljam da je većina naših gledalaca i videla priču, negde su svi, čini mi se, nacionalni mediji preneli kao pozitivnu, to jest iz jednog negativnog konteksta izvukli u potpuno pozitivnu, a to je činjenica da ste imali, boga mi, rekla bih, u ovom periodu u više navrata, da kažem, bili ste primorani da se borite sa grafitima i sa nekakvim čudnim, rekla bih, izražavanjem besa, pretpostavljam, tinejdžera u Nišu. Da, to je zaista neverovatno i mi se baš pitamo odakle toliko agresivnosti u toj deci, mislim, u tinejdžerima, budući da nam komšiluk, ljudi koji žive oko vrtića, kažu da su to deca negde od 12. do 15. godine. Oni škrabaju, rekla bih, neke grafite, neke kukaste krstove, neke oznake koje zaista svima nama nisu poznate, niti znamo šta znače, ali šta god da znače, nije lepo švrljati po vrtićima i škrabati samim tim što su ta deca verovatno i odrastala u tim vrtićima. Sutra će njihova deca odrastati u vrtićima. Pa ovim putem apelujem i molim mališane, jer oni su još uvek deca, tinejdžeri, da svoje neko nezadovoljstvo ipak ne izražavaju u vrtićima u kojima su porasli, slobodno mogu da borave u našim dvorištima i da tu provode vreme uveče, da se tu zaljubljuju, da se vole, ali nemojte da škrabate po zidovima jer deci to smeta. Mališani kad dođu ujutru, oni prvi primete. Tako da onda u dogovoru sa vaspitačima kažu, e pa mi ćemo sada da slikamo nešto lepo, jel hoćete da nam naslikate cvetiće, brudi, njihove one junake iz bajki i vaspitači su zaista došli na ideju u okviru one akcije Vratimo dvorišta deci da oslikaju sve zidove i da na neki način odgovorimo deci koja na taj način druže izgled vrtića. Dakle, to je bila poenta, ne samo prekrečiti i ukloniti, već poslati poruku. Poslati poruku, to je bila poruka. Mi smo poslali poruku, svi mediji su objavili to, svi državni mediji, vi ste nam uvek bili puna podrška u tome i ja se iskreno nadam da su ovo poslednji grafiti, ovi od pre 2-3 dana, koji će se videti na zidovima naših vrtića. Da li se ponavljalo uvek u istom delu grada, na istim lokacijama ili to nije imalo, da kažem, pravila? Pa to je, rekla bih, ipak centar grada. Znači, imali smo škrabanje i švrljanje, ja to ne nazivam pisanjem. To škrabanje smo imali u vrtiću Palčić, to je odmah pored SUP-a. Zatim smo imali u vrtiću Petar Pan, pored škole Duško Radović. Zatim smo imali na Plavom Čuperku, to je takođe tamo na bulevaru. Eto sad u Slavuju, to je preko puta bolnice. Dakle, to je negde strogi centar grada. Nekako je čudno da seoski vrtići, a imamo seoski vrtići, to je vrtić Popa i Gornji Matejevac, vrtić Švrća, Gornja Toponica i vrtić Zeka Medoševac, tu nema škrabanja, nema švrljanja, dvorišta su nam sređena, nema prebacivanja preko ograde, nema dovođenja kućnih ljubimaca, tu već nisu deca kriva, tu već ima i odraslih i mi smo sada negde u pripremi saradnje sa komunalnom policijom, policiju smo već obavestili i nadamo se da i toga više neće biti. Izvođenje kućnih ljubimaca i škrabanja, toga više nema po vrtićima. Dobro, ali mislim da ste proslali ipak snažnu poruku ovakvom reakcijom na tako. Pa jedino tako možemo, znate, jedino ljubavlju možemo da suzbijemo te takve neke pojave koje zaista nisu dobre, jer negde razmišljamo kao pedagozi i kao ljudi koji rade sa decom. To su deca koje su izašle iz naših vrtića, koje su bila tako slatka, lepa, kao sada ova dečica koja nam odrastaju. Gde se izgubi ta granica, gde oni skrenu negde sa puta, to je već pitanje za neke druge ljude. Ali mi evo i dalje vodimo računa o njima i na ovaj način im šaljemo poruku. Ovaj vrtić Slavuj je zaista osvanuo sa strašnim grafitima i mi nismo hteli da zovemo policiju. Ovaj put
put nismo zvali policiju, nego su vaspitači odmah tog istog jutra te škrabotine njihove pretvorili u one divne slike koje je videla čitava Srbija. I mi smo ponosni na neki način na to, a ja se iskreno nadam da ta deca gledaju televiziju i da vide da to ruži ugled ne samo vrtića, nego ugled i grada, a i njihov ugled negde. Naravno. E sada skloni smo da zaboravimo koliko posao vaspitača može da bude kompleksan. Negde u žurbi ih vrlo često, nažalost, posmatramo kao neko ko možda samo čuva našu decu ili tu da pripomogne u nekim situacijama, ali zapravo obrazovanje njihovo i vaspitanje kreće od najranijih godina i najranijeg uzrasta. Mi, nažalost, da li više pažnje posvećujemo tome ili je zaista toliko sve više imamo decu kojima je na specifičan način potrebno pristupiti i pri obrazovanju i pri vaspitanju. I ukoliko se ne varam, ustanova Pčelica je u saradnji sa UNICEF-om i na njihovu inicijativu učestvovala u jednom programu, projektu koji je dodatno osposobio vaspitače za rad sa takvom decom. Da, drago mi je da ste pokrenuli ovu temu pre nego što odgovorim za UNICEF. Samo da kažem da se ja evo godinama borim da vratim ugled vaspitačima, da te predrasude da vaspitači samo čuvaju decu u vrtićima razbijemo na neki način i mislim da smo uspeli u tome. Ugled i dostojanstvo vaspitača je vraćeno, stavljeni su na onaj nivo koji im i pripada, jer vaspitači su obrazovane žene sa fakultetskom diplomom, žene koje se edukuju za to što rade, žene koje vole decu i, verujte mi, samo odabrani mogu da rade sa decom. Jer kad imate kući 2-3 deteta, znate koji je to problem i koliko je to muke. A one imaju po 25 do 30 mališana u grupi. Svako dete je priča za sebe, lično za sebe. Svako ima neke svoje potrebe, svoje navike. Sve to vaspitači svojom edukacijom i svojom ljubavlju prema deci mogu nekako da kompenzuju i da naprave jednu dobru grupu, kvalitetnu grupu koja kad na modu u školu postiže rezultate. To je ono što je bitno. A kada je UNICEF u pitanju, oni su takođe prepoznali taj neki specifičan rad i veliki rad vaspitača ustanove Pčelica i na neki način su nam ponudili tu saradnju, budući da smo jedna od najvećih ustanova u Srbiji, možda čak i najveća. I videli su da se to radi zaista sa puno ljubavi i da su naši vaspitači kreativni, vredni i da žele da unose inovacije u vaspitanje i obrazovanje. Te su stoga zajedno sa Domom zdravlja, sa kojim imamo odličnu saradnju, jer ti mališani o kojima pričamo, oni su svakako usredsređeni na različite preglede u Domu zdravlja. Tako da su naši vaspitači dobili priliku da budu u tom savršenom timu koji radi sa decom sa potrebom za podrškom, koji podrazumeva rad i vaspitača, i stručnih saradnika, i medicinskih sestara, i psihologa iz Doma zdravlja, koji nam u stvari pokazuje da je veliki broj takve dece, ali da sa takvom decom zaista treba raditi, a rezultati su vidljivi. UNICEF je nama donirao vrednu opremu ovih dana i naši vaspitači koji su prošli edukaciju i stručni saradnici i medicinske sestre svakako će raditi sa tom decom. Oni već imaju kontakte sa porodicama jer su i porodice uključene u taj rad i kažu da ima zaista pomaka, što se i vidi u grupama jer su ta deca u grupama sa decom uzrasta koji jesu oni i zaista napreduju u svom razvoju, što je u stvari i cilj takvog rada. E sad iz ličnog iskustva moram reći, bitan je taj deo za roditelje, svakako da ima nekog stručnog uz dete tokom tih praktično 8 sati boravka u vrtiću, ali ja moram reći da je nezamenljiv pristup koji takva jedna edukacija ima i na drugu decu. Ja imam sličnu situaciju i znam koliko je moje dete naučilo da vodi računa o potrebama takve dece i da zna u svakom trenutku kako da reaguje, zašto to dete reaguje drugačije od njega i na koji način da mu pomogne kada je ta pomoć neophodna. Čini mi se da je to još jedan aspekt ovog delovanja koji zaista ne može biti zamenjen ničim drugim. Da, veoma je bitno da ih od malih nogu, dakle baš od tog predškolskog uzrasta, učimo da poštuju različitosti. Kod nas u ustanovi se to zaista poštuje. Na velika vrata smo primili sve mališane koji su na neki način različiti. Deca koja su sa njima u grupama im pomažu u njihovom razvoju zajedno sa vaspitačima i sa roditeljima. I to je zaista jedna divna slika. Mi imamo i dane,
Downov sindrom, dane dece sa autizmom, dane dece sa smanjenim sposobnostima. Sve to poštuju deca koje su u grupama, obeležavamo te dane, radimo sa njima, druže se sa njima i zaista, eto, kažete, to se negde vidi. I sutra kada odrastu, bit će zaista divni ljudi, bit će dobri ljudi i svima koji su različiti pružit će podršku i pomoć. Ja se samo nadam iskreno da ćete imati mogućnost od 1. septembra bar delimično sve te akcije i sve planove da sprovedete u delo s obzirom na sve ovo što nas je sada snašlo sve zajedno. Da, ja se iskreno nadam da će biti tako jer nama zaista nedostaju sve one naše divne manifestacije koje okupljaju veliki broj dece, bez distance naravno. Sve smo to ove godine odložili za neka bolja vremena i nadam se da će ta vremena brzo doći, makar do Dečije nedelje koja počinje 1. oktobra, pa da vidimo da nešto spremimo. Vaspitači su željni takvog rada, oni već imaju planove, već smo se dogovarali šta ćemo za Dečiju nedelju, šta ćemo za novogodišnje praznike, kako ćemo. Samo čekamo da nam ode COVID da bismo mogli sve to da ostvarimo. Vrlo bitno je optimistički posmatrati celu situaciju. A možemo li negde kao zaključak da kažemo roditeljima da zaista bez bojazni, ukoliko imaju potrebu, dovedu svoje dete u vrtić? Evo, ja ovom prilikom pozivam roditelje čije su deca korisnici usluga javne predškolske ustanove Pčelica da od 1. septembra dovedu svoju decu. Mi smo potpuno spremni. Kažem, vrtići su nam cakum pakum sređeni i čekamo nove generacije i čekamo da nam se vrate deca koje nam nisu dolazila ova 3 meseca. Spremni smo, uz poštovanje mera sve će biti u redu, dakle očekujemo i od roditelja da budu, da kažem, ozbiljni, da shvate situaciju u kojoj se nalazimo i samo poštovanje mera i zaposlenih i roditelja može da dovede do rezultata kakvi su sada. Dakle, ni jedno bolesno dete nemamo, niti su nam se deca osipala ova 3 meseca. Veliko hvala Svetlana na gostovanju i na svim informacijama. Hvala i vam. Mi ćemo u nastavku posle pauze u video EPP bloka da nastavimo u sličnom ritmu i sledi blok za naše najmlađe sugrađane.